Ja sam kao jako mala, to jest kao devojčica, ušla sa 15 godina u ceo svet manekenstva. I u startu je bilo mnogo osuda. Prvo mog porekla, jer ja nosim makedonsko prezime, ali sam rođena u Srbiji, u Požarevcu. Uz prijetnje, ako izađeš na ulicu, sad ćemo ovo i ono, da ne govorim emisiju. Mnogi kažu da si ti jedna od najlepših žena kod nas u Srbiji. Sad, koliko je... Prvo, kako stojiš sa komplimentima? Udeli kompliment, šta kažeš? Lepota je oko posmatrana. I uvek ponavljam, bolje kvalitetan i dobar razvod, neko loš brak. Ja sam neko ko je naučen da ima izbor.